i sarmica. Dobro, kud ću s tim? Pa nek Luka ide s nama, ima više mjesta. Dok se vi spakirate i dopužete, mi već skijamo. Pa e? Da uspori, sklisko je. Isto bi mogao malo brže. Neće se armi ništa biti, ne boj se. Ja žurim polako. Pazi, zavoj. Ma kakav zavoj? Eto. I šta sad? E, ljudi, imam ja hak članstvo. Sigurno do cilja. Uz hak. Obiteljsko članstvo Europa. E,